Mi smo razmišljali kakav izazov prirediti za ovaj naš magični dvojac, s obzirom da je u pitanju pjevač, glumica, redateljica, i onda sam zapravo shvatio zašto to ne sve spojiti u jedan izazov koji smo nazvali Od glumi scenu. Mislim da će biti vrlo zabavno. Nevena, tvoj je prvi papirić. Je, Bože pomoć. Ok, što ste dobili i osvojili? Što sam osvojila? Doktor. Doktor i? Ja sam osvojila plesač. Doktor i plesač ili plesačica će se naći na brodu. Scena je vaša, društvo, imate otprilike nekoliko desetaka sekundi da nam pokažete kako bi to izgledalo i kako bi izgledao taj dijalog. Kako bi izgledao dijalog? Improvizacija. I akcija! Kod plovio je brod. Jo, ala ljulja. Ne znam, zaboravio sam aspirin. Izvinite, doktore, ja sam se malo ušinula, znate. Radim i razne figure ovih dana i onda me tako zateglo ovdje. Ja ne znam koje su vježbe mnogo bolje i op. Ne znam što da radim. Pa bilo što. Znate, ja sam mladi doktor. I jako me sad ova situacija me zapravo dočekala vrlo iznenađeno. Znate, a što mislite, što bi bilo bolje popiti možda ili... Pa ja bih preporučio Pelinkovac. I rez! Dobro. Ok. Ne dao Bog da na brodu završite sa doktorom Delačem, jer ona pomoći nema. Da. Imamo novi zadatak. Jao. Igor će ovog puta izvući. Nevena. Jao. Vatrogasac. Mirko. I? Novinar. Vatrogasac i novinar. To mi je logično. Ovo je prijednostavno, imam rješenje. Vatrogasac i novinar naći će se na klizalištu. Pa joj, Bože. Zamislite da imate klizaljke na nogama i neka akcija krene. Izvolite. Znači... Malo klišete. Znači, ja sam... Čekaj, kližemo. Znači, novinar i vatrogasac. Da. I akcija. Dobar dan, molim vas, recite mi kako je proteklo gašenje onog velikog požara u Sidneju? Pa, bila je odlična. Brzo smo ugasili. U kom smislu? Zašto sada kližemo? Mislim, zašto se sada vi kližete? Je li ugašena vatra ili šta je u pitanju? Još lagano gori, ali kako stvari stoje, mislim da će kolege dovršiti posao. Meni stvarno treba opuštanje. Da li vi imate ledeno ili toplo srce? Toplo. I res. Budam. Pa, ne znam što bi rekao. Nije bilo loše. Nije bilo ni baš dobro, onako srednje, ne? Srednje.